Dobar dan, dragi slušalci, pozdrav narode, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Posle dužeg vremena na podcastu imam priliku da vam predstavim podcast panel sa dve naše stvaralačice, kako bih ja to rekao, ne znam da li ispravno srpskom, ispravit će me i one ili će nas ispraviti slušalci u komentarima ispod na YouTube-u, Podbinu, Apple Podcast, Spotify ili bilo kojim drugim platformama gde nas trenutno slušaju. I prvi put na podcastu imam priliku da radim takozvani podcast panel iz različitih krajeva Evrope, odnosno preko Stuttgarta, Berlina do Milana. Dve stvaralačice koje sam pomenuo u pitanju su dve naše umetnice, glumica i novinarka, odnosno spisateljica, kako bi to rekli naši susedi iz Zagreba. U pitanju su Jelena Bosanac i Milkica Stanković. Jelena je jedna od autorka kratkometražnog filma Home, koji je nedavno učestvovao na Corona Short Film Festivalu, a Milkica je napisala priču po kojoj je sam film snimljen. Jelena, Milkice, dobrodošla na podcast Priče iz dijaspore. Zdravo, hvala ti na pozivu. Ćao. Hvala vama što ste odazvali pozivu i hvala vama što ste postavili, da kažem, jednu saradnju da predstavimo ne samo Corona Short Film Festival, nego i samo stvaranje Home. Linkova ćemo posle da ljudi mogu da pogode ukoliko već nisu i ukoliko nisu glasali. Šerovali smo o glasanju i pre na Priči iz dijaspore Facebook stranici. Baš u trenutku kada sam i ja sam lično glasao, tako da eto, postakli smo i community da glasa sada. Nećemo brojati, pitat ćemo ih posle u komentarima da se izjasne. Šalim na stranu, pre nego što se pozabavimo Homom i idejom kako je sam film nastao, odnosno pre svega skripta takozvana, a onda i sam film, odnosno kako se našao u konkurenciji za najbolji film po, da kažemo, kriterijumu publike na Corona Short Film Festivalu, hajde da zavirimo to otkud vas dve u Milanu, odnosno u Berlinu. Hajde da počnemo od našeg, da kaže, nemačkog južnog suseda, odnosno Milana. Milkice, otkud ti u Milanu i kako si proživala sve ovu korona krizu u Milanu do sada? Ćao. Ćao iz Milana, koji je sada mnogo bolje nego ranije, tokom te krize, kao što si sam rekao. Ja sam u Milanu od novembra prošle godine i eto, nisam možda imala sreće da dođem u nekom najboljem periodu, tako da me je korona i lockdown potpuno zadesio ovde i provela sam sve vreme karantinu u Milanu. Upravo tako. Koliko si Milano promenio, ipak si kratko, da kažemo, novembra, ali koliko si Milano promenio u odnosu na, kažemo, na novembar, svega pet meseci kasnije, verujem da se celokupno zatvorio. Moram malo te pitam o ovim stvarima, nismo iz Milana još imali goste, imali smo goste iz Venecije, odnosno, taj podcast će već biti iz Trsta, izvinjavam se, taj podcast će već biti online dok dođe, tako da možemo otvoreno da najavimo, što se kaže, ali koliko se život promenio u tih par meseci? Pa, zaista dosta. Već u februaru je bilo stanje izmenjeno. Ja radim u jednoj međunarodnoj kompaniji, mi smo već od februara radili od kuće i dalje radimo od kuće. Tako da je to isto jedna velika promena. Grad je bio potpuno zatvoren od marta 9. Tako da je mislim i cela zemlja bila zatvorena, mi smo ovde bili zatvoreni u gradu, mogli smo da idemo samo do prodavnice uz onaj autosertifikat, tako da je zaista bilo čudno. To sad evo već smo u fazi 2, već je sve normalnije neke 2-3 nedelje, ali ono sve što se dešavalo tokom marta i aprila i maja, bilo je zaista je bilo teško. Evo sad sa neke distance ako pogledam, to nisu bili normalni dani i bilo je teško. Ja sam bila sasvim sama u zemlji čiji jezik još uvek ne govorim dobro, ne poznajem ni samu zemlju, tako da je bilo zaista nezgodno i pogotovo negde na početku kad se sve to kuvalo, kako da kažem, bilo je sve neizvesno, vesti su bile loše. Onda smo pratili iz svih drugih zemalja vesti, pa je onda i u Srbiju došao virus. Tako da sve se menjalo iz dana u dan i ja mislim da sam ja i preživela i živela tako što nisam ništa posebno planirala. Gledala sam da mi svaki dan prođe ok, da nemam neko očekivanja i prosto tako vreme je prolazilo i onda sam samo shvatila da vreme zaista brzo ide i kada su te neke loše okolnosti, odnosno kad smo zatvoreni, kad ne živimo onako kako želimo i kako smo planirali,
I prosto to je bila neka moja rutina, eto, skoro 3 meseca. Upravo tako, bila si kreativno doba te, da kažemo, korone i rutine, ali to ćemo se vratiti uskoro. Mm-hmm. Hajde prvo da vidimo otkud Jelena u Berlinu i kako je uopšte započeo tvoj život u čuvenoj, da kažemo, destinaciji naših gastarbajtera, odnosno intelektualne elite koja se seli za Nemačku, otkud ti u Berlinu? Pa, verovatno kao i sva ta intelektualna elita. Ja sam došla ovde na studije pre 6 godina. Da, već ove 7. godina kako živim u Nemačkoj, ali pre 6 godina sam započela studije u Hamburgu i onda sam, to je bio performance studies na univerzitetu u Hamburgu i nakon godinu dana, znači završena 1. godina studija, odlučila sam da ipak potražim neki drugi master koji više leži mom senzibilitetu, u smislu nešto praktičnije. Pošto taj performance je nekako, taj master je bio tako izgrađen na 80% teorije. I pošto sam ja završila glumu, a kao što znate, gluma u Srbiji, mi ono, sem 3 teorijska predmeta, na primjer, nismo imali se ništa previše teorije, već bila samo praksa. Tako sam ja našla jedan master na Univerzitetu umetnosti, to jest Akademiji umetnosti u Berlinu, UDK, koji je dramska pedagogija. I opet jovo na novo, opet polaganje ispita i eto, primili su me i tako sam došla u Berlin pre 5 godina. Upravo tako, imaš malo duže staža u Berlinu nego Milkica u Milanu, ali hajde sad da se osvrnemo na ovaj lockdown. Kreće ovo zatvaranje zemalja u kojima živimo. Milkice, kako dolazi do stvaranja skripte za film Home, odnosno samog teksta? Odakle ti ideja za ovo i kako si uopšte plasirala ideju na Facebooku i potom ti se odjednom Jelena najavila sa idejom da snimite kratkometražni film po tvom tekstu? Da, pa... Znači, ti dani su bili mnogo dugi i teški i prazni i bez nekog značenja. Tako da sam ja prosto jedne večeri sinula mi ideja za priču, jer sam najviše vremena provodila na prozoru, odnosno balkonu, i posmatrala sve ono što vidim kroz prozor i to je tada bio moj jedini svet. Tako da sam ja napisala priču o tome kako ja gledam kroz prozor i kako počinjem da komuniciram sa onim što vidim, a to je drveće i to drveće, ne znam, moj tata, mama, brat u originalnoj priči, to su i moji teta i teča, oni su svi drveće, živa ograda koja je oko zgrade su moji drugari, a cveće na svim terasama drugih zgrada, na prozorima su moje drugarice. A i u priči su takođe i moje bivše ljubavi. Oni su predstavljeni kao egzotične biljke koje ja posmatram tačno preko puta mene. Oni su na krovu neke zgrade. Tako da sam ja tu priču napisala onako u dahu, kako mi je ideja sinula. I ona ispostavila se da je vrlo, vrlo emotivna. Ja to tada ni shvatala koliko je ona emotivna. I ja sam to postavila na svoj Instagram profil, koji ono, nema nešto ni puno pratilaca, niti sam ja previše aktivna na Instagramu bila, a i onda su prosto se ljudi javljali, komentarisali i sve te poruke su bile vrlo onako tople i emotivne i ljudi su mi pisali da su plakali i tako. Mislim, zato što je zapravo priča univerzalna, svi su se tada nalazili u nekom kavezu, da tako kažem, a moja drugačija po tome što sam bila sama i odvojena od porodice, prijatelja i svih. I onda jedan od tih komentara je bio i Jelenin, zapravo to je bio poziv, jako lep. Ona me pitala da li bih ja pristala da se tekst koristi za film koji ona već duže vreme priprema u Berlinu, a upravo na temu korone i karantina i svega što nam se dešava. Ja sam bila presrećena i naravno dozvolila sam i eto i tada je krenula ta naša saradnja, a inače Jelena i ja se poznajemo još iz srednje škole, zajedno smo završile Vršačku gimnaziju,
Tako da, eto, odatle naš kontakt koji, eto, nije se prekidao sve ovo vreme. Samo je avanzovao dalje. Pre nego što pređemo na Jelenu varijantu priče, da li je ovo tvoje prvo stvaralaštvo ili je možda nešto već kontinuirano, ali prvi put objavljeno, i da li imaš planove da pišeš nešto dalje u budućnosti? Da. Pa ovako, ja pišem nekako ceo život i ja sam i završila novinarstvo na političkim naukama i generalno, ali karijera mi je krenula malo drugim putem i to pisanje nekako ostalo po strani, nažalost, i zapostavila sam to mnogo i uvek mi je bilo žao. I zapostavila sam, evo i da budem iskrena, pošto sad imamo više malo prostora za priču, a možda će značiti nekim slušalcima, je da sam ja, mislim, zna to i Jelena, znaju neke moje drugarice, ja sam uvijek bila nesigurna da je to što ja pišem, da to nije dovoljno dobro. Mislila sam da je prosečno, a bar meni u pisanju je prosek nešto najstrašnije. To je nešto što ja ne podnosim. I tako da sam možda i manje pisala i nisam to objavljivala. To je nekako uvek ostaje u nekim mojim sveskama ili Word dokumentima po svim raznim računarima. Ali evo ova priča, pošto je to toliko bila uspešna, onda sam eto malo više nastavila da pišem, nešto i objavljujem i podstaklo me sve ovo da nastavim da pišem i da se tome više posvetim, tako da, eto, nadam se da ću uskoro imati i još neke zanimljive priče za sve vas. Upravo tako, možda jedna od tih priča ponovo bude kad kratkometražni film. Jelena, odakle dolazi na ideju da počneš da se baviš kratkometražnim filmovima u doba korone? Evo, i možeš da napriš koji jedan uvod, kako je to za tebe izgledalo kao glumica, odnosno teatri se zatvaraju s jednom drugi dan. Koliko ti je to, kažem, dovoljno neko stanje, da kažemo, neuravnoteženosti, s obzirom da ja te nisi znala da kad će se ponovo otvoriti teatri i dalje nisu otvoreni u Nemačkoj, dakle i dalje postoji ta neizvjesnost koja je daleko manja nego tada, krajem februara, početkom marta, kada dolazi do kompletnog zatvaranja, i odakle ta ideja da snimiš kratkometražni film, odnosno dovedenja se do tog trenutka kada ti se, kada se javiš Milkici i postavlja se vaša saradnja. Da, meni se čini da sam ja i dalje u tom stanju neuravnoteženosti, jer niti mogu da nastavim sa projektima koje sam imala, koje su već bili u toku, i oni su svi otkazani na neodređeno neko vreme, niti mogu da igram predstave u pozorištu, znači potpuno moj život se u ova tri meseca uopšte nije promenio, meni dalje dan izgleda isto i ja sam i dalje većinu vremena u kući. I samo da ono što je Milkica rekla, znači njen tekst je nastao nezavisno od filma, kao što je i naš film nastao nezavisno od teksta. Naš film, zato što smo ga korežirale Tanja Brzaković i ja, i mi smo, to je bila, ja mislim, četvrta nedelja karantina u Nemačkoj, tada je otprilike došao poziv za Corona Short Film Festival, i znači do nekog 25. aprila je bio rok za prijave. Tanja je pomislila, pa možda bi, eto, možda bismo mogli da iskoristimo ovu situaciju i snimimo kratak film, zato što je jedno od pravila bilo da snimite onim čim imate u kući i da ne mogu da učestvuju neki ljudi sa strane. I pošto imamo kameru, mi smo rešile da, eto, napravimo jednu priču, i Tanja je u stvari došla na ideju da mene snima na prozoru. Onda ja, pošto sam zaista bila u, opet ću reći, tom neuravnoteženom stanju, gde sam svaki dan bila, u stvari svaki sat, na telefonu i proveravala broj zaraženih, koje su sad novosti u Nemačkoj, kako se kreće situacija u Srbiji. Znači, potpuno jedno ludilo. Tanja je u stvari meni bila kao, njena ideja meni bila kao neki spas, što će nešto potpuno da mi promeni dan i potpuno da me vrati opet na stvaranje, na kreativnost i umetnost. I tako sam ja u stvari počela da od te njene početne ideje da pravim, ok, šta bismo mogli, znači, da uredimo na prozoru, ja stojim, šta predstavlja za mene to stajanje, pa onda koje pozicije, i u stvari da se uplićem u stvari u njenu režiju,
i zbog toga kažem da smo ga korežirale. I to je trajalo jedno 3 nedelje, taj čitav proces. I u toj trećoj nedelji, pred, znači to je posljednja nedelja pred prijavljivanje, kad mi trebalo počnemo da snimamo, u Berlinu je bilo sunčano vrijeme i nije bilo oblaka. A u našem konceptu oblaci igraju vrlo značajnu ulogu, jer su oni vizualizacija naših unutrašnjeg osjećanja i unutrašnjeg nemira koje prođemo u toku dana, tako da uopšte nismo htjeli da počnemo snimanje bez tih oblaka. I tu sam ja u tih, znači, nedelju dana malo tako listala Instagram i pronašla Milkicin tekst. To jest, prvo sam videla tu fotografiju, zatim rečenicu ispod fotografije koja kaže pogled koji luta i traži smisao, i nekako ta rečenica me u stvari odmah vratila u naš film. Pročitala sam tekst i koji je zaista jako emotivno delovao na mene. Međutim, bojala sam se nekako da sad namećem Tanji, vidi tekst, možda bismo mogli da ga koristimo, jer nismo uopšte znali da li želimo da imamo tekst u filmu. Međutim, sutradan kad sam se probudila, ja sam se opet vratila na taj tekst i pozvala sam Tanju i rekla, mogu da ti pročitam nešto onako, neobavezno, samo eto da čuješ. Pročitala sam je tekst i ona je mene pitala, pa čekaj, je li ovo neko pisao za naš film? Ja rekao, ne. Pa kako nije, mislim, ovo je ono čemu se radi, jel da? Ja rekao, da, ali uopšte nema veze sa našim filmom. I ona je rekla, aha, dobro, a kako mi možemo da dobijemo prava da ovo koristimo? I ja rekao, pa, trebalo bi da bude lako, s obzirom da je Milkica moja prijateljica, da smo išle zajedno u školu. Ja mislim da će se ona obradovati da sarađuje na jednom filmskom projektu. I ja sam Milkicu kontaktirala, ona je, ja mislim, u 2 minuta odmah odgovorila, toliko oduševljena i ushićena da, da je meni bilo bitno da zapravo i ceo taj tekst bih voljela da je ušao u film. Ona je pomenula da su postojala, znači, još 2 drveta, po znacima navoda, koje su zaista najemotivniji deo tog teksta. Međutim, zbog eto, tih vremenskih propozicija da film mora da bude kraći od 5 minuta, nažalost, ta 2 drveta nisu ušla u film. Tako da bi ja zaista pozvala sve čitaoce da posjeti Milkicin Instagram profil i da pročitaju jednom tekst u svom tom, u cijelom izdanju i potpuno nezavisno od filma, a onda i da pogledaju film i da eto, uporede kako se to, po mom mišljenju, organski spojilo. Linkovat ćemo i Milkicin profil i film, tako da ljudi mogu odmah nakon toga da se uvere u kvalitet priča i sam film. Napomenula si da je jedno, da kažemo, predispozicije za učestvovanje na Corona Short Film Festivalu bilo da sam film traje do 5 minuta. Da. Kako uopšte dolazi do organizacije Corona Short Film Festivala, da ne možeš što više nam kažeš o tome, da li je to, da kažemo, one-off, odnosno neće više postojati ovog festivala, ili ideja da se on nastavi u nekom obliku i u narednim godinama, odnosno sezonama koronavirusa? Da, pa direktor festivala je jedan glumac našeg porekla koji živi i radi u Berlinu, to je Dejan Bućin. I on je zapravo došao na ideju da pokrene festival kako bi, pa ja možda bih rekla prvenstveno svojim kolegama, našao za animaciju u ovim mjesecima. Međutim, na festival su se prijavili zaista ne samo glumci, ne samo reditelji, nego toliko različiti ljudi koji se, neki se amaterski bave filmom, neki su prvi put sada nešto snimali. I mislim da je to isto jedna lepa stvar, da se vidi raskoš tih filmova. To je bilo, znači, od profesionalaca koji rade na Netflixu, eto, insajderska informacija, do, znači, potpunih, na primjer, ljubitelja ili studenata arhitekture koji su, eto, u ovom pozivu odlučili da se bave filmom. Ili čak jedna veterinarka je snimila film. Na poslu, ne? ne, van, ali na primjer ona je dobila specijalnu nagradu žirija, tako da eto, i to je zanimljivo.
to je isto jedna naša susetkinja, Hrvatica, Sunčica mislim da se zove. Tako je, i Dejan je znači pokrenuo tu ideju da ovo bude prvi i posljednji zapravo festival na tu temu. Znači, ja mislim da je to lepo zato što ovaj festival nije od jednih koji je postojao i koji sada traži način da se prilagodi, to je da ide online i da su možda eto, uveli kategoriju COVID-19, kao što ima festivala koji su radili, nego znači on namenski za ovo vreme stvorio taj festival. I naravno ideja je da, bar svi se nadamo da do sljedeće godine više ovog virusa neće biti i da se festival neće nastaviti. Međutim, ko zna, ako i ovaj, bude taj drugi talas i ko zna kako će se to razvijati, moguće da će i ovaj festival eto, imati svoje drugo izdanje. Upravo tako. Kada su u pitanju kratkometražni filmovi, da li ćemo ovaj, nešto u skorije vreme novo vidjeti svoje produkcije dok ne krenu ponovo pozorišne predstave u Nemačkoj? Pa ja trenutno završavam jednu autobiografiju, jedan dokumentarni film o mojoj prvoj godini života u Nemačkoj. A to je period dok sam još uvek skupljala pare za studije. Tako da to se nadam da ću ovih dana da završim. E sad, kakav će život imati taj film, da li će ga biti, to je isto moje pitanje, ali to je, na primjer, što se kuva u mojoj kuhinji, ovaj, konkretno vezano za kratke filmove. Upravo tako, ovaj, zaista interesantno i ovaj, lepo se uklopa sa temom ovog podcasta, tako da ćemo vrlo rado ovaj, to linkovati sve posla. Možda ne direktno u show notes-u ispod ove epizode, ukoliko ne bude završeno, ali ćemo svakako šerovati kao što smo podržali i samu kampanju vezano za glasanje za Home. U smislu nekih narodnih planova, da li planiraš da, ovaj, da nastaviš da se baviš glumom u teatru ili odnosno pozorištu ili pak planiraš da se malo prebaciš na film? Pa pozorište je moja prva i definitivno najveća ljubav, tako da ja bih voljela da što više radim u pozorištu. Međutim, nekako je film postao meni, pa ne znam da li bih rekla, dostupniji. Mislim da je možda i ne mogu kažem ni lakše, ali jednostavno čini mi se da imam više ljudi, više saradnika sa kojima mogu da ostvarujem filmske projekte. Tako da ja sam pre dve godine, to je možda isto zanimljivo, pre dve godine smo Tanja Brzaković i ja radile na jednom drugom projektu koji se zove Volja Božija. I taj film je sniman u Vršcu i tada sam pre dve godine prvi put videla Milkicu nakon ne znam koliko godina. Baš dugo se nismo vidjeli. Možda čak i decenija. I onda je Milkica, slušajući tu moju priču i pred snimanje koje je trebalo da krene za dva dana tada, ona je rekla, znaš šta, ja hoću da ti dam auto mojih roditelja, on mora da bude u filmu, jer meni zvuči da vama treba takav auto za film. I meni je to bilo presmešno, a i jako slatko da je, to, da je ona to, da je ona na taj način nekako pokušala da doprinese toj našoj priči. I nažalost nismo dobili taj auto zato što je bio neispravan, ali je Milkica toliko bila uporna da takav auto, a to je Stojadin, mora da bude u filmu, da smo mi bukvalno sljedećeg dana našli Stojadin koji će biti u filmu. Tako da eto, Milkica je tu već uticala na naše stvaralaštvo. I taj film Volja Božija zaista ima jednu lepu festivalsku karijeru. Od sutra će biti prikazan na jednom festivalu u Parizu. I to je projekat na kom bi ja dalje želela da radim i na kom ja u stvari pokušavam da ga dalje radim u formi serije. Tako da eto, to je nešto što kako iz kratkog filma zapravo može nešto drugačije da se razvije. Tako da nadam se da ću eto na tome. Tražimo producente. Eto, ako neko sluša ovo ko je producent, molim, javite se.
Upravo tako, evo, prostora za oglase. Pre nego što zavirimo u neke ključne pitanja kojima se podcast bavi, želeo bih svako od vas da upitam, jel te, ovaj, za mišljenja u smislu razvijenja umetnosti u nekom narednom periodu, ne strogo vezano za koronu, nego više za ovu digitalizaciju, pa hajde se vratimo na Milkicu. Milkice, da li misliš da je budućnost, da kažemo, stvaralaštvo za kratke priče, dužih priča, knjiga, ta neka tehnologija, odnosno da će svi koji žele da podave svoje priče koristiti ove društvene mreže, digitalne medije, da ih podave direktno u sve većem broju slučajeva, ili će opet situacija se vrati, da kažemo, neku normalnu kao pre ove korone? Pa evo, ja ću se ograditi možda na novinarstvo i pisanje, jer je to, eto, neka moja oblast. Sa dobom digitalizacije i svega i generalno tih nekih promjena u novinarstvu koje nisu, bar u Srbiji, u većini slučajeva na dobrom nivou, javlja se to da, eto, prosto mnogi sebi daju za pravo da se nazivaju novinarima, da se tako potpisuju i da plasiraju te neke sadržaje. Što je naravno svačije pravo, ali onda prosto imamo i tu neku ukupno pogrešnu sliku o novinarstvu. Meni je mnogo žao zbog toga i nekako taj žal nosim još od završetka studija, jer malo zapravo ljudi je dobilo priliku da se bavi pravim novinarstvom. I to je prava šteta, zato što recimo i u mojoj generaciji imam toliko talentovanih ljudi, ali prosto mnogi su otišli nekim drugim putem, pa evo i ja. I meni je iskreno žao zbog toga, ja sam to uvek govorila. Ova digitalizacija nam s druge strane i omogućava da to što, ako imamo neki kvalitetan sadržaj, da to plasiramo bez nekog velikog napora, odnosno da ne moramo sada da imamo neku novinu koja stoji za nas ili to. Pa evo, možda sam sad, evo, neskromno i ja dokaz da ako sam stvorila nešto kvalitetno, to je našlo put do nečeg još kvalitetnijeg. Kako je Jelena rekla, tokom korone, za nju je ovo snimanje bilo spas. Mislim da je za mene bio još veći spas. Jer sam uplovila, zahvaljujući tom filmu, odnosno saradnji sa njima i kada su iskoristile moj tekst da dodaju filmu, mislim da je tada posle mnogo vremena za mene postao jedan jako lep period i što se tiče izolacije i tog nekog možda potvrđivanja u toj umetnosti ili u pisanju ili u tome nečemu što ja volim. Tako da, digitalizacija jeste dobra ako je koristimo pametno, odnosno ako i sami pravimo selekciju šta čitamo, šta ne čitamo. Tako da, moj savjet slušalacima jeste da smanje upotrebu digitalnih medija, a da je koncentrišu na neke dobre sadržaje, kojih ima dosta, stvarno ima, baš može da se nađe svašta lepo i zanimljivo i inspirativno. Upravo tako. Više treba da radimo tim skillovima filtracije, nego da kažemo na upijanju sadržaja. Sadržaj ima više nego dovoljno. Skoro sam nešto čitao da mi danas za jedan dan doživimo više nego naši preci za ceo životni vek, tako da zaista dolazi do te potrebe da se stvari filtriraju bolje nego ikada. Jelena, gde vidiš budućnost filma? Da li ćemo više gledati Netflix-like, što bi rekli, subskripcije? Evo, skoro smo u doba korona videli da imaju neki domaći filmovi čija se premijera radila online, odnosno čovjek je ono on demand mogao da kupi svoj access za taj film. Da li je to budućnost filma ili pak će film uvek postojati u tom bioskopskom smislu i neće potpunosti preći na Netflix i slične platforme? Da, pa mislim, bilo je i pitanje da li film koji nije imao bioskopsku premijeru nego Netflix, da li on može bude kandidat za Oscara, pa je opet bila i velika polemika o tome, pa je, da li uopšte može biti takav film u Kanu. Ja mislim da reditelji, veliki reditelji, uvek će prvo izabrati bioskop. I da je to nešto što je film. Da je nekako taj kontakt sa publikom u bioskopu, a ne kod svoje kuće, da je to nešto što čini film. I
Tako da ne znam, da, u redu u ovo doba kada moramo tražimo druge solucije, ali mislim da kada se sve vrati u normalu, da će publika vrlo rado ići u bioskope i da je nešto to iskustvo koje delimo kada zajedno gledamo film, kada vidite kako ljudi reaguju, kada se neko smeje na nešto što vama, ne da nije smešno, nego nemate pojma zašto se smeje, pa onda to ipak izmami neki osmeh kod vas. Mislim da je ta neka komunikacija između nas jako lepa i da neki čin gde svi zajedno doživljavamo film na o jedan određeni način. Mislim da je to svima potrebno. Kako stvaraocima, tako i ljudima koji gledaju to delo. Tako da ne verujem baš u to da ćemo preći potpuno na Netflix. Ja nekako sve, da kažem, sada kada dolazi leto imam nekako utisak da će se oni stari drive-in bioskopi revitalizovati u doba ove korone, odnosno će to biti neki novi način da se takve stvari viđaju po Evropi, ne samo u Americi, makar tokom leta, makar po onome što viđamo u medijima, što bi bilo prilično interesantno vidjeti neki trend, da kažemo, pre 50 godina se ponovo vraća u modu i možda je to baš neki odgovor da kažemo zašto, kako će bioskopi ponovo se vrate među mlade ljude koji sve ređe Da, i ređe idu u sigurno, pa u bioskop. Berlinu su već počeli. Mislim da baš sledeće nedelje ima jedan film koji će se prikazivati u drive-in bioskopu. Upravo tako. Ja onda, Milkice, znate, završavamo podcast na, tako što se, da kažemo, bavimo nekim ključnim pitanjima. Odnosno analiziramo zašto ljudi odlaze iz Srbije i kako vide Srbiju u budućnosti. Pa, hajde, Jelena, s obzirom da smo te već imali što se kaže na vezi, hajde da krenemo od tebe. Zašto si otišla iz Srbije i šta je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Pa moj ključni motiv bilo je jednostavno dalje školovanje. Ja sam nekako sasvim slučajno izabrala Nemačku ili je Nemačka izabrala mene. To je nekako zemlja koja meni nije uopšte bila na pameti. Naprotiv. Ali sam davne 2012. godine, to je znači godinu dana pre mog odlaska, imala priliku da radim u jednoj predstavi nemačke produkcije koja je rađena u Beogradu i tu sam znači došla u kontakt sa kolegama iz Nemačke, tu smo imali smo znači premijeru na Bitefu, a zatim smo igrali ovde u Berlinu i tako sam ja u stvari došla u Berlin prvi put. I onda sam pomislila pa dobro možda pošto ipak Berlin zaista evropska prestonica kulture, možda ipak ovde ima mesta i za mene. I nekako se tako uredilo da ja zaista ovde ostanem. Ne znam, ne mogu kažem sad da imala sam planove nakon studija odmah da se vratim u Srbiju. Sigurno je da nisam, zato što mislim da sa studijima dramske pedagogije i sa glumom koju sam završila da za mene u Srbiji nema jednostavno dovoljno mesta. Jer imate puno, puno glumaca, jako malo uloga, male produkcije i dobro, svi to znamo da je sistem tamo vrlo zatvoren. U Nemačkoj, to jest u Berlinu, konkretno imate takođe puno glumaca, puno umetnika, ali mislim da svako može da nađe neko mesto za sebe. Imate neuporedivo više pozorišta, neuporedivo više se snima. Tako da, ne znam, da li ću ovde ostati, zavisi naravno isto i od posla. Ako ne bude posla ovde, mislim, trbuhom za kruhom, jel? Ali za sada sve ide kako treba, radim i kao dramski pedagog, radim i kao performerka, radim i kao glumica, eto, korežiram filmove, radim zaista neke autorske projekte u formi video arta, tako da mislim da mi je Nemačka zaista to negde i pružila. I možda ne Nemačka konkretno, nego ljudi koje sam ovde upoznala, umetnici s kojima mogu da delim iskustva, ne znam, kolege koji mi konstantno šalju neke poruke, vidi ovaj casting, vidi onaj casting, nekako je komunikacija otvorenija ovde. Tako da, eto, to je za sada, da, ovde vidim svoje mesto i vidjet ćemo koliko će to da traje. Upravo tako, Ja Melkice. sam ovde zbog posla,
Radim u kompaniji koja ima predstavništvo u Srbiji, tako da trenutno sam ja ovde na toj nekoj razmeni od godinu dana. Da li ću ostati duže, ja sada još uvek ne znam. Prosto malo je vremena i prošlo, i tako da ja taj odgovor sada zaista nemam. Ono što bih ja želela jeste da sigurno to, eto, malo potrebe, pošto mislim da nisam ni grad, ni zemlju uspela da doživim onako kako sam planirala, jel te, zbog svih ovih okolnosti koje su se dogodile, a opet i te okolnosti su bile vrlo čudne za donošenje nekih većih životnih odluka. Tako da sam tokom korone, jel te, ja se malo isto i preispitivala o svojim željama, o tome šta želim, šta ne želim. Mislim da sam malo imala i neku krizu identiteta, gde pripadam i tako to. Tako da ne znam, za sada ja bih prosto voljela da dopustim da vreme mi da odgovor i da se neke stvari malo poslože bolje. A da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti, i na koji način? Tamo je moja porodica, moji prijatelji, tamo je mnogo toga što ja volim, i mislim da bar u meni su ti koreni nekako jaki, i sigurno čak i ako budem živela u Italiji ili negde drugde, mislim da će Srbija biti sastavni deo mene i da ću se ja tamo vraćati na ovaj ili onaj način, tako da da, mislim to je moj dom, kako i ovaj film kaže. Upravo tako. Jelena, da li ti sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? Pa ja konstantno pokušavam da se da se nekako ne vratim, ali da se vratim na scenu, da budem i tamo prisutna. Znači, na primjer, castingzi koji se danas organizuju, to jest ti e-castingzi, koje možete da radite, ja uredno to sve šaljem i vrlo se obradujem kada vidim neki poziv iz Srbije da se eto, otvoreno neka serija radi i organizuje casting za to. Međutim, tu opet dolazi do jednog čudnog, ja bih rekla čudnog ponašanja, a to je da vi snimite taj casting, pošaljete i onda to niko ne skine, taj fajl. I jednostavno na tome se završi. Tako da ja zaista pokušavam na sve načine da budem deo i te scene. Ja mislim, mislim da će ko kaže da nije tačno lagati, da kaže da više voli da radi na nekom drugom jeziku nego na maternjem. Mislim, to je suludo. Suludo je da ja više želim da glumim na engleskom ili na nemačkom nego na svom jeziku. Mislim, to je ono što osjećam kada radim neki komad, kada pripremam neki lik. Znači, što osjećam u mom stomaku, to je ono što mogu da izrazim prvo na svom jeziku. Tako da, eto, što se mene tiče, ja bih jako voljela, ja zato i pokušavam te projekte, tipa te Volje Božije što sam pominjala, gde sam radila i kao producentkinja, jer sam smatrala, to je projekat kojim želim da se bavim, hajde da pokušam ja da nađem načina kako da ga ostvarim. Eto, ali mislim, ne bih volila da doživotno sama smišljam sebi poslove u Srbiji, bo zaista bih volila da sarađujem i sa drugim ljudima. Eto, još jedan otvoren poziv i još jedan oglas. upravo tako, to si prima pomenula, da što se tiče stvaralaštva, zaista je drugačije kada radiš na jednom drugom jeziku i na svom materijem jeziku. Nekako ovaj podcast mi uvek leži da ga radim na srpskom. Ja imam neku, što kaže, krizu identiteta, što je Milkica rekla, to je nekako se uvijek prebaci na drugi jezik koji pričam kada treba nešto koncizno da napišem, ali kada zaista želim nešto stvorim, odnosno kada želim da uđem u priču sa ljudima kao evo sa vas dve sada, odnosno tako i nastao podcast, da se podela neka iskustva života izvan Srbije, to je nekako uvek lakše na materijem jeziku, jer to je nekako, da kažemo, neki izazov, sreća, bol, radost, tuga, bilo koja emocija, to je nešto što najbolje znamo da podelimo na materijem jeziku, ne samo mi, nego svako živo biće na svetu, tako da verujem da je gluma još jedan dodatni nivo teže to uraditi, pogotovo što treba da uđeš ne samo lik, nego njegove emocije. Jeste, jeste, svakako.
Za sam kraj, imamo jednu novinu na podcastu. U trenutku kada ovo snimamo, još prvi podcast, ovo novinu nije bio live, tako da je malo iznenađenje za vas. A on se tiče community pitanja. Dakle, community podcasta je sastavio 10 pitanja i svaki gost, odnosno gošć, ima pravo da izvuče jedan broj od 1 do 10 i onda ćemo izvući nasumično jedno od ovih pitanja. Pa hajde sada da se vratimo na Milkicu. Milkice, koji broj biraš od 1 do 10? Milkice, sad sam ti htjela reći, nemoj 8. Kako smo povezani? Definitivno. Upravo tako. Ovo pitanje još nije bilo, tako da je to premjerno. Na koju osobu bi se ugledala? Ovo je teško pitanje. Baš je teško. Teško pitanje, ostavljamo za kraj. Da, na koga bih se ugledala? Pa mislim, evo, to definitivno mora biti neko iz moje porodice i to će biti evo jedno drvo koje nije stalo u film, a to je eto moja teta. Ona nažalost nije više sa nama, ali ona je bila jedna fenomenalna osoba koja je mene dosta izgradila, tako da ja to želim sa sobom da nosim te neke njene osobine i da se ugledam na nju, onako životno, na duže stavce. Upravo tako. Jelena, koji ti broj biraš? Meni uvijek najlakše da izaberem 8, jer kao to je moj broj. Tako da nemam sad ne moram se dvoumim, ali ajde ovako, pošto znači 8 više nema, a 4 je polovina od 8, pa nek bude 4. Ovo je interesantno, ovo smo već imali. Koje naredno putovanje posle ove korona krize planiraš? Pa to je baš lako. Pa to naredno putovanje će biti u Srbiju. I to će biti jedno jako lepo putovanje, poslovno. Ako eto smijem i to da kažem, radi se o još jednom projektu Tanje Brzaković, a to je njen dokumentarno animirani film Prizori života Džukca, koji se bavi temom pasa lutalica u Srbiji i koji je trebalo, znači, da bude sad već gotov, međutim kako nas je ova korona sprečila, u julu najverovatnije idemo za Srbiju da snimimo poslednje. Ja sam narator u filmu, zato je meni ovaj film isto neopisivo drag. Nećete vidjeti ljude, vidjet ćete puno kučića. Svaki ima svoju priču i tu priču će pričati prominentne ličnosti Srbije. Znači imat ćemo dosta, imat ćemo 7 priča, znači 7 ličnosti Srbije iz javnog života koji će dati glas jednom psu. Tako da to je ono što sledi. Zaista interesantno, ispratit ćemo i podeliti sa slušalcima. Sve interesantnije priča, interesantnije u tvojoj produkciji, tako da puno sreće s tim projektom. Ispratit ćemo ga i možda imati prilike da popričamo o tome i uživo, ko znam, možda i u Srbiji. Za sam kraj, Milkice, Jelena, hvala vam puno u gostovanju podcastu Priče iz dijaspore. Hvala vam što ste vam objasnila kako izgleda život stvaralaca, odnosno kako nastaju dela, bilo ona prozna ili filmska ili pozorišta u doba korone. Ja se nadam da će slušalci imati prilike da vas ponovo čuju u nekoj narednih epizoda, možda kada bude ponovo nešto novo u vašoj kuhinji, bilo pojedinačno, bilo zajedno. I puno sreće u daljem radu. Hvala i hvala puno na prostoru i na priči o onome što mi radimo. I super je ideja generalno za podcast i za priče iz dijaspore. Mislim da je lepo da se povežemo i da čujemo šta drugi ljudi rade, kako su i da se inspirišemo tako. Zahvalnost i sa moje strane i evo ja ću da pozdravim sve slušaoce i slušateljke prvo iz dijaspore, jer nam je bilo teže nego vama u Srbiji, jer smo brinuli i za vas tamo i za nas ovde. I naravno sve u Srbiji i ljudi, čuvajte se. Čuvajte se, budite zdravi. Upravo tako. Pozdrav ljudi, pozdrav Jelena, Milkice i Gavrila.